Vaspitačice, učiteljice, profesorke, socijalne radnice, arheološkinje, pravnice, sekretarice, računovođe, tehnološkinje, kustoskinje, studentkinje, kantautorke, komunikološkinje, novinarke, ekonomiskinje, naučnice, preduzetnice. Kažu do sebe da nisu nostalgične i da zvukom ispisuju tradiciju otpora na membranama ušnih školjki. One su ženski hor kombinata, a večera spevaju u Muzeju istorije Jugoslavije. Sa nama Zoja Gudović, PR ženskog fonda Rekonstrukcija. Ovoga jutra pričamo upravo o dešavanjima u Muzeju istorije Jugoslavije. Dobro jutro. Dobro jutro. Zanimljivo je, čuli smo spisak raznih profesija koje su se skupile u okviru pevačkog hora, odnosno pevačkog društva, da kažemo hora ženskog kombinat koji nam dolazi iz Slovenije. Pa ja prvo moram da pohvalim da je ovo bilo sve onako tečno, s obzirom da je jako veliki problem da se izgovara određeno zanimanje u ženskom rodu i svi kažu kako je rogopatno. Vežbala se. Pohvala najveća za Miloš. Ali večeras je u muzeju 25. maj. To jedno, mi kažemo, onako ekskluzivno veče za Beograd, zato što nam dolaze prijateljice iz Slovenije. One su hor kombinat, njih 45 žena se spakovalo jutros, dolazi i bit će orne večeras za pevanje. A isto tako u okviru te, kako smo mi nazvali, radost, ludost, to je veče novog ženskog glasa, su se spojili nekako, mi volimo da kažemo, među sektori. Institucija kakva je Muzej 25. maj, nevladino kako je Rekonstrukcija ženski fond i angažovani umetnički kolektivi kao što je Pesničanje i Kombinat. Tako da je nespojiv spoj u radosti i ludosti. Dobro, u stvari tu je i ona neka iskra kreativnosti i tako dalje, onda upravo u takvim spojevima nastaju zanimljive... I kreativnosti, ali ja moram da kažem i radosti. Nekako toliko je spontano došlo, nekako smo se povezali najme zbog toga što je u muzeju 25. maj trenutno izložba Ženska strana, koja je jako dobro posećena. I negde u okviru i izložbe i programa Muzeja 25. maj pozvan je hor kombinat, a Rekonstrukcija ženski fond za tu priliku štampa, znači zbirku ženske aktivističke poezije gde su se prijavilo 25 naših baš super pesnikinja, poslali su svoje ili nekih aktivistkinja koje su napisali pesmu samo za ovu zbirku. A isto tako, znači bit će poklona, nažalost tek nam stižu danas, tako da ću ja nekako za ponedeljak da pošaljem i za vas. Ali bit će i poetski cegeri, gde smo negde naši mediji da određene pesme ištampamo ili stihove na cegeri. Kao što su nekada na domaćicama bile vezane, tako? Pa kuvarice, ali ovo su progresivne, onako totalno kuvarice. I oni će malo više da komuniciraju. Ženski fond, ženski hor, ženska izložba, ženska poezija. Da li očekujete muškarce večeras na ovom događaju? Pa ja moram samo tu da kažem, sa nama radi Prota iz Pesničenja, koji nije to ono samo živa ekskluzija, ziva žene, žensko veče. Prosto sve što radimo otvoreno za sve ljude, za publiku, za naše sugrađanke i sugrađane. I to kad se pomene samo žensko veče, da, ovo je afirmacija i vidljivost. Ja ne vidim da je to nešto loše što su uključene žene, ali samim tim mi učimo nešto novo. Učimo, naprimjer, hor kombinat nam nudi jednu perspektivu kao kroz pesme, pruža taj jedan moment otpora. Onda pesničenje daje taj neki novi ženski aktivistički glas kroz poeziju. Muzej otvara, naprimjer, ono što je bitno, a to je da će se iskoristiti prostor, a stvarno, to je stvarno ekskluzivno, otvara se samo za ovo veče, znači, neće biti u samom muzeju, već iza muzeja. Tako da se, to je jedino iskorišćeno kada je Borka Pavićević tu pravila predstavu i sad će po drugi put biti otvoreno, što ljudi nisu imali baš prilike da vide. Dakle, upravo u jednom novom kontekstu upoznaju i deo i grada i prošlosti. I muzeja, ali ono što je, moram kažem, u 20 časova sve počinje, da je ulaz besplatan za sve ljude i da je u 20 časova specijalno vođenje kroz izložbu Ženska strana, koja traje samo do 1. augusta. To je ovo prilika možda da ljudi stvarno iskoriste i vide tu neku presek ženskog bivanja 40-ih, 50-ih pa do danas. Koliko će ono što upravo je, znači sad sam baš i pomislio da od kad se gleda upravo čitav napredak u tim nekim među ljudskim odnosima, koliko će ljudima ceo taj doživljaj, dakle i sama izložba i žensko stvaralaštvo i na kraju koncert biti šokantno, koliko će onda oni možda samo vizuelno imati pred sobom nešto što doživljavaju svaki dan?
Ja mislim da nije, nema tu nekog šoka. To je jedna realnost koja se nekada živela, koja se živi i gde su možda neke momenti podsjećanja šta možemo da napravimo da nam bude bolje. Konkretno vezano za položaj žena, za tu neku mapiranje problema koji su bili i izraženi kroz kreativan način. Ja mislim da je to najbolji negde taj art aktivistički moment koji je došao, to je spoj taj. Tako da ljudi će moći da u stvari vide neku prošlost u sadašnjem vremenu i razmišljati perspektivu šta može da bude bolje. Ukratko, jesmo napredovali? Pa jesmo. To je pozitivno i lepo znati. Večeras od 20 sati, Muzej 25. maj, Muzej istorije Jugoslavije, slobodan je prilaz, učešće je tako i uživanje. Hor Kombinat zaokružit će čitavo večer, vi ćete se vjerojatno podsjetiti nekih pesama koje smo nekada čuli pa i pevali, je li tako? Zove, hvala mnogo. Hvala mnogo.